To je to. Stoj, ko ide? Ko je to? Ručak. Žuti. Rekao sam da se na mene ne računa. Nisam prisutan. Nisi osim kada kuvam. Oda svud si se odjavio, samo si na moje šerpi još uvijek. Tu si na brojnom stavu. Andrija. Čuješ? Ajde ruč. Vidi moja oklagija. Pa jesi ti pri sebi. Uzeo si mi oklagiju i sneo ju pod. Oklagija je privremeno oduzeta. I zavesa, jel? Uzeo si mi najbolju zavesu i sneo je u podrum da se umoljči. Pa crni Andrija zarbelu zavesu. Evo, pripremio sam ti potvrdu. Kako? Potvrda kojom se potvrđuje da sam u ime naroda rekvirirao stvari dve. Pod rednim brojem jedan oklagije, broj dva zavesa. A u smislu izgradnje rezervnog položaja. 12.12.2012. u potpisu Andrija Gavrović, zastavnik prve klase JNA u penziji. Mesto pečata nema zbog bolesti Ljube pečatoresa. Evo, izvolite. U ime naroda, jel? Jeste rekvirirano. A šta sam ja, ništa. Nemoj, ponovo molim. Pa ništa, Andrija. 40 godina zajedničkog života. Od kasarne do kasarne, od terena do terena. Od prekomande do prekomande.
Od Palanke do Varoši, pa u Palanku nazad, ja sam ništa. Nemoj. Nemoj. Ma molim te, da nije bilo pukovnika Smiljka, da te pred kraj službe premesti ovdje. Ja bi od glavnog grada videla samo putokaze na raskršće. Beograd, 270 km, pa sam se ponadala jedne godine, pisalo je Beograd 120, o, sledeće sam se obradovala, Beograd 80 km. Ali hoćeš, opet prekomanda, pa opet trocifreni brojevi, pa Beograd 270, pa Beograd 380, pa Beograd 400, nemoj, pa molim te. Šta nemoj, Andrija? Šta nemoj? Kamioni selitbe, kamioni selitbe. Ajde objasni, ajde objasni. Kako to da smo mi uvek ostavljali okrećeno, a zaticali neokrećeno? Utovar, istovar, stari i novi komšilu koji čuti, ma ni da mahnu, samo zure sa svojih prozora. I tvoje Eiffelove kule, uvek sam se pitala čemu služe ovolike Eiffelove kule. Pa onda opet utovar, pa istovar. Kutije s polomljenom staklarijom, ja nikad nisam uspela da uparim više od 3 tanjira. Pocepane cerade, Andri, iskisla garderoba, iskisla posteljina. Pola veka sam provela u prebiranju i sušenju perja i prekrajanju i tisona. Pa utovar, pa istovar, pa kuvanje kafe za vojnike koji puno se iznose naše najintimnije stvari i bulje u fioke s mojim pocuknjama i kombinezonima. Pa opet utovar, pa opet istovar. Pa luftiranje tvojih uniforma. Ja sam od čoveka imala samo uniformu okačanu u vešalicu koja se njiša, ovako njiša, na terasu. Noćna dežurstva tvoja i moje čekanje. Čekanje. Ovako sam te čekala, Andrija Gavroviću, evo ovako. Ruke samo što mi nisu srasle uz obrat. Molim te, nemoj. Milena, Milena, moja draga, molim te. Molim te, nemoj, nemoj, kako ti... Milena, Andrija, jesi rekao Milena, već sam zaboravila kako se zove. Bilo je samo ajde ženo ovo, ajde ženo. Dobro, ajde objasni. Objasni. Jer sam ja predložila da menjamo stan za manje. Nisi. Da pomognemo deci da se okrove tamo. Nisi, duša moja, nisi. Ti si rekao. Jeste, ja. Ako mogu tamo da se zaposle, neka tamo i ostane. Jeste, tačno, ja sam rekao, rekao sam da tamo nije tamo, da je tamo isto što i ovamo. Ista zemlja, isti ljudi, isti zakoni, jeste, rekao sam. Pa si rekao, Andrija, šta će? Aj. Pa čekaj, čuj. Šta će nam ovoliki stan? Ajde da ga menjamo za manji, da damo deci razliku u novcu, da se okrove tamo, tamo. Pa si rekao, odlučio sam. Poslednji put se selimo, našao sam jedan skroman, ali dovoljno veliki stan, gleda na reku. A ja te pitan, gde je ta reka? Pa tu je reka, Milena, tu je reka. Gde mi smo na 9. reka, se vidi sa 10. sprata. Tu je reka, Milena. Pa ja sa svog prozora vidim samo prozor. Neke nesrećnice, koja plače isto tako kao i ja. Ma da. Mi smo ta reka. Mi smo ta reka suza. Taj Dunav i Sava, Andri. Pa si rekao, seti se. Da sam rekao, srce. Pa kad su se deca vratila, kad su izbegla odande, rekao si, živet ćemo svi zajedno. Jeste, jeste. Sin snaja i unuk u sobu, ti i ja u kujnu, nama i kauč. Potama. Tako, tačno, tačno, tačno. Ja, što rekao, ne porekao, ja do svoje reči držim. Milena. Pa dobro, ajde reci. Ajde kaži mi, molim te reci. E, čoveče, da... Što si se preselio u podrum, Andrija? Odavno si u penziji, zar ne bi trebalo da smo zajedno, da si uz mene? Što si se preselio u podrum, Andrija? Tesno mi je! Ovde! Tesno! Tesno ti. Jeste! Tebi je tesno, meni nije tesno. Ja idem u prodavnicu. Ja idem od šporeta do ostave, od ostave do šporeta. Ja malog pratim u školu. Meni nije tesno, meni je lako, lako. Mali, mali moj, mili, kako mi je mali? Kako mi je mali? Pa popni se gore, 9 spratova više, da vidiš kako ti je unuk. Doduše, ključ od lifta nemamo.
jer nismo davali pare za popravku, pa su stavili bravu za one koji nisu ulagali. Al popni se gore, popni se, da vidiš kako ti je unuk. Što bi ja to odozgore prenosila dole? Što? Što, Andrija? I znaš šta? Evo ti tvoje, da izvineš pišljive kvitice. Pa ne priznajem, neću, ne želim. U ime naroda si mi uzeo oklagiju i zaves, uzeo si ti meni ceo život, znaš. I slušaj, neću više. Ne želim da dolazim ovde. Ne, ne mogu više da dolazim ovde. E da, čekaj, da ne zaboravim. Ovo zavesu si okačio na opačke. Porub ide na kontrastranu. Znaš, Andrije, sastanak. Da, molim? Jeste, jeste. Što je grupa veća i popust je veći. Da, molim? Moj. Evo, pišite, poslaću vam ja ponudu, a vi napišite moj, dakle, ovako, Predi Slavković. A, to je ono ufrčkano A. yahoo.com. Ne, ne, nije kom, nego com. I sve spojeno, da. Molim, da. E, komšini se, Predi Slavković, baš dobro da ste se pojavili. Moja matica se otkotrljala u vaš podrum. Matica koja drži glavu osovine prednjeg točka bicikla, a bicikle popravljam s rođendan, u malom unuku, znate. Pa sam htio da vas zamolim da mi pomognete da je pronađemo maticu. Uče Gavroviću, jeste li se vi preselili u podrum? E, privremeno, privremeno. Komšini se, u mojoj struci mi ovo zovemo rezervni položaj. Komšija Gavroviću, moram da vam saopštim, a kao član KS... KS? Kućnog saveta. A da, da, da. Vaš boravak ovde je nelegalan. A kako to mislite, nelegalan? Pa, to znači nije zakonski, gospodine Gavroviću. Evo ovako. Evo sad ćete tu pogledati. Dobar. Možete da uzmete nekoliko, nek vam se nađe. Neka, hvala. Da, diplomirana pravnica. Da. Istina, nisam imala priliku da duže radim u struci. Sudbina me odvela na drugu stranu. Sad imam sopstvenu firmu. Da, izvinite, komšinice draga, ali ovo je ipak moj podrum. Podrumski prostor jeste pripadajući, ali ne možete da živite u njemu. Vi imate stambenu jedinicu gore na devetom. Da. Podrumski prostor služi za odlaganje svega tako nečeg, starih stvari, zimnice, ogreva i sl. Odlično, odlično. Odlaganje, onda pravno gledano, smatrajte me odloženim. Žao mi je, ja na to ne mogu tako da gledam. Ne mogu, žao. Ne možete tako da gledate? Ne, ne. Pa vi onda zažmurite, komšinice. Kako to mislite da zažmurim? Čvrsto. Kao što sam ja čvrsto zažmurio kad ste vi, ne pitajući nikoga, prisvojili dobar deo zajedničke krovne terase. Zažmurio, kaže, ajde što da smetam ženi, valjda joj treba. Mada moja žena više nije imala gde da prostire veš i nije imala svoj obožavani pogled na reku. Jeste, zažmurio, prešao preko toga, mada sam, iako ste potpuno, potpuno neobaveštavajući nikoga, iskoristili samovoljno pečat KS kućnog zaveta, ja sam se čudio, šta će vam toliko, sami ste, razvedeni ste, šta će vam toliko? To je kleveta, ja sam imala sam, čekajte, ovo ne sme da ide u štetu, imala sam potpise, znači pismenu saglasnost. Imala sam potpise. Računajući i gospođu Spasenić iz Prizemlja. Ko je računajući nju? Da, samo što smo prenebregli da je gospođa Spasenić preminula mjesec dana pre nego što ste vi počeli da prikupljate potpise. Za gospođu Spasenić potpisao njen sin koji je ovlašćen. U to ne sumnjam. Sin, njen sin koji živi u inostranstvu, koji se nije pojavio ni na majčinoj sahrani, koji se po svemu sudeći nikad više neće ovdje ni pojaviti, jer je umeđu vremenu zbog pronevere osuđen na 5 godina robije. Neću da se raspravljam sa vama, nije ovo neki dramski tekst, pa kao ja kažem nešto, kao vi kažete nešto. Vašim boravkom ovdje ugrožena je bezbednost zgrade. Razumete? Šta ako zaspite
Sa cigaretom u rukama, vi ste pušač, pogledajte kolika pali drca. Ma daj, sada plane da ode u dim. Ma ostavite to, to je Eiffelova kula. Original Eiffelova kula. Trenutno razmontirana. A ja, komšice, u životu nikad nisam pušio. Mogu reći, ako je odavno sve kod nas otišlo u dim, ja sam ovdje uveo pravila vojne službe. Stražarim, dežuram, osluškujem. Stražarite? Jeste? Dežurate, pa znači ima vas više, okupljate se. Jeste! Okupljamo se! Okupljamo se, ima nas više! Bio jedan Andrija zadužen za ovo, Andrija zadužen za ono. Okupljamo se, nešto grdno, mutno radimo. Spremamo. Tražimo maticu. Maticu koja drži osobinu pred njega. Aman, zajme, gospođo. Koja se po svemu sudeći otkotrljala u vaš pol. Pa bi bilo lepo. Bilo bi komšijski da ga otključate i da pronađemo tu maticu. Ja nisam došla ovde da bauljam. Pogotovo ne u poslovnom kostimu. Došla sam da vas upozorim. Pravno gledano, sledeći put mogu da dođem sa policijom. Pravno gledano, tako, a vojno vi ste duboko zagazili na neprijateljsku teritoriju. Ali, stani, ne prilazi! Ne prilazi! Pretite slabijem polu, sram vas bilo! Ovde ste našli da se iživljavate, jel? Sram vas bilo! Ja si življam! Ja si... Gospođo, komšinice, ja ovde samo živim. Nisam vam ja za gore. Ma vi ste, more, za neku kliniku. I to grešite, ja sam vojni obveznik. Ja sam za VMA. Zastavniče, šta radiš? O, ureše sine. Ureše sine. Nešto poslijem, popravljam malom biciklo, običao sam mu za rođendan. Dobro. Vidi, došao sam da razgovaram. A, baš lepo, dugo nismo radili, sedi sine, sedi. Znaš, bicikl je vrlo važna stvar u životu jednog dečaka, ono, od deteta pravi čovek. Ej, jesu sećaš kad sam ti kupio ovu poniku, a? Da. Uzeo sam tromesečni zajam od Jugo bicikla, žijatni su mi bili kapetan Pavković, pa onda onaj Makedonče, bre, kakana, AC Apostolovski, pa onda zastavnik, kako nove? Božo Gazibara. Tako je, Božo Gazibara. Da, samo taj Gazibara u životu nije u bar ugazio, hodio je kao da vozi slavno. Želeo da mu uvek cipele budu glanc. Reci ti meni, jesmo li mi tebe nečemu... Da ne veruješ! Da ne veruješ! Nisi tri put okrenuo pedale, već si vozio. Čiii, odezao se čak do ćoška. Na, do ćoška, do Bakalnice. Sećaš se, tamo bila Bakalnica. Bakalnica. Kolonijal na ćošku. Znam. E, izišao pozlovođa. Kolmovan i onaj što je stalno držao desnu ruku u džepu od prsluka, a levo vradio sve površno. Potrčao te u rameno, dao ti čokoladicu, životinsko carstvo. I rekao, dečara sada, ti pičiš na ovoj svojoj bicikleti. Ajde. Oficirac, nalevo krug. Okreni se i pravo kući i pozdravi Čaleta. I ja sam se vratio. Vratio se oči ti vino u like, sine. Rekao si, tata, kako je svet veliki. Jeste, da. Veliki sine. Veliki je. Veliki još si ti u granicama socijalističke federativne Republike Jugoslavije. Da. Treba ti 40 dana da voziš taj svoj bicikl. Od jutra do mraka, da ideš gore, dole, penješ, spuštaš, zvrskaš ti svojim zvoncetom, pa tek možda 40. dana da ugledaš eventualno granicu naše SFRJ. Zastavniš, ne nešto sam ti pitao. Čekaj, čoveče, zna da se pitao, pošto mi da završim. Dobro. Čuo sam te. Dobro. Nisam glum. Ja sam, ako nisi zaboravio, bio vezista.
Nisam bio artiljerac koji ogluvi potutnjene topova na prvom vežbovnom gađanju. Vezista, bre! A vezista mora da čuje miševe kad u magacinu nešto šaputaju. Miševe kad u magacinu nešto grickaju. Aha, opasnost. I onda se javlja vrhovnoj komandi korpusa. Alo, glavočika, alo, glavočika. Miševi nešto grickaju. Alo, glavočika. Miševi nešto grickaju. Kraj. Poruke. Ende. A onda se u štabu korpusa izbezumljeno dižu. Bude se. Navlače papuče da se slučajno ne prehlade. Ogreću šinjele, isturaju prsa, uvlače stomake, razastiru sekcije, zabadaju crvene zastavice, određuje pravce kretanja, naređuju pešadi da ne napušta određeni pravac, mornarici da isplovi, avijaci da se podigne. Artiljeri da tuče određene pozicije. Ej, šta? Neutrališu miševe. A onda svako od njih sed pored svog bakelitnog telefona i čeka da mu se jave iz komande korpusa da čuju da li je pohvaljen ili možda unapređen. A od koga je sve počelo? Od veziste. Jer ovi u štabu korpusa, osim hrčanja i sobstvenog krčanja creva, dugo ništa i ne čuju. Zastavniče. Kad me već ne zoveš tata? Oče. Andrija. Sreća mi se punim činom. Dobro. Zastavniče prve klase. Hajde, reci mi, molim te. Hajde, reci mi, jesmo li mi tebe nečim uvredili? Zašto si sišao da živiš ovde? Samo mi to reci. Tesno mi je gore! Tesno mi je gore! Pa sam si tako hteo. Sam. Pre 11 godina. Jesi rekao mi u sobu, ti i mama u kujnu. Jesi rekao? Dobro, znam, ima puno stvari. Znam. Ne, ne mislim ja na papuče i cipele u hodniku koje stalno preskačemo, ne mislim na ormane koji ne mogu da se zatvore, ne mislim na police s knjigama, evo vidiš i sve, i kako sam monografije velikih bitaka, i memoare velikih ratnika, sve sklonio ovde, dole u podrum, da malo uhom mom slobodim police za slikovnicu. Ne mislim na fioke iz kojih stalno vire gačiće, majice i neke strice. Mislim na osjećanja. Ovu fotelju sam sneo dole, opet bilo tesno. Uniformu, šapu, šapu, pokrema, sve. Opet bilo tesno. Odlikovanje, značke. Sve sam sneo ovde i opet bilo tesno. Gde da smestim osjećanja? Gde njih da sklonim? Šta da radim s mukom dok vas gledam? Tebe bez posla. Znajku koja samo čuti i radi, čuti i radi. Tvoju majku koja ili cmizdri ili plače. Gde da smestim osjećaj da sam vas prevario, da sam vas iznevjel? Nešto si me pitao, nešto si me pitao. A, pitao si me, o, pitao si me. Aj, kaži, sinko, aj, kaži šta si me. A ništa, tati, ništa. Ništa? Ništa. Ništa? A znaš li ti? Znaš li ti da naše ogledalo u kupatilu ne može da izbriše vaše obrise? Kad ujutru posle svih vas odem u kupatilu da se obrijem, prvo što zateknem je u ogledalu tvoja majka, evo je ispred mene kao živa, a sa sve dlanovima na obrazima. Onda vidim tebe kako se kreveljiš u ogledalu, nameštaš najfantastičniji, najljubazniji osmeh. Za one koji će te i danas, po ko zna koji put,
odbiti kad i budeš moljakao za posao. I ne ide ti, sine. Ne ide ti, rode moj, ne ide ti. Izgledaš prilično kilavo. Trećeg dana zateknem, naju sprema se za posao. Umiva se gola do pojasa, a postidim se ko džukel. Ne znam šta ću se, otko sam mogao da znam. Onda vidi Maleckog duša dedina. Kako se propinjeno prestiče da se vidi u gledu, kako je narastao duša moja. Kako lijepo, pametno čelo ima, Bože. Se narastao, brate. A sećam se bio koliko vek na leba kad ste izbjegli ovom. Narastao. A onda se setim gdje je rastao i kako je rastao. Pa kad pogledam sebe, dođe mi da pucam u ogledalo. Mada bi daleko manje štete bilo da sebi prosviram metak kroz glavu. A, našao si ga, bravo, bravo, dečko. Ja će ga obradovati, napravit će dedu tu njemu. Napravit će samo, znaš šta? Ove. Šta? Izgubio sam maticu. Ovo, glavio se vidne prednje toške. Ama, znaš šta, ispade mi ko iz mrtvih. Ali neka, neka znači se ja, neka, znaš šta? To, da te nešto zamolim. Da li bi ti mogao meni nešto da učiniš? Da govoriš onu tvoju plašivu majku, ovu tvoju čutivu ženu. Da. Pa kad malo bude rođendan, da siđete svi ovdje dole kod mene. Da proslavimo lijep rođendan, ja mu uručim bicikl, a onda vi kako hoćete, mislim ono, torta, svećice i te stvari. Ali bi mogao to da ne učiš? Mogu, tata. Da, hvala ti, sine. Mogu, mogu. A hvala ti mnogo. Ajde kad si već krenuo, ajde. Ajde kad si krenuo, uzmi ovo. Daj, pokuši daj. Ovo i nosi ajde. Gore, ajde. I zapamti, sine, bicikl. Bicikl je važna stvar u životu jednog dečaka. Ono od deteta pravi čovjek. Dobro. I zapamti još jednu stvar. Sine, svet je još uvijek veliki. Veliki je svet. Samo što odavde gledano i ne izgleda baš tako. Našao sam te, Gavroviću, ptičice! Pukovniče, otkud vi za njim? Roma! Bođenje jutarnja gimnastika, smotra, zbor! Šta se čeka za staniče? Spremaj raport! Druže Pukovniče, stanje redovno raportira zatvornik prve klase Andrija Gavrović! Nore stolj! Naravno da vam! Krevet je za staniče bedno navešte. Civilne čarape. Šta će civilne čarape vojniku? Pa krug! Mislim, dvorište oko kaserne, a? Pikavci na sve strane. Osmatram ja od jutro zlepe ženice, samo šašte oko tebe, a? Izlaze, ulaze u zgradu, a? Na sve strane, samo pikavci. Nigde nisam vidio ni jednu jedinu upotrebljenu higijensku gumicu. Vojsko, prcate li vi nešto? Pa sad ne baš nešto naročito. Mislim, u ovim godinama... Onda ostavi sve ponovo, dragi moji. A posebno ono ženama. Došli, moj. Našao je tebe tvoj Smiljko Perušina. Pa sad, druže Pukovniče, stanje nije baš tako redovno. Mislim, zato sam se i povukao ovaj rezervni položaj. Šta to radite? To je običaj kad se dođe na naselje. A jeli? Evo, donao sam i fašu ljute rakije. Dobro prepečena. Pa niste trebali. Spremio sam je za doktora. Nije trebalo. Znam ja šta je red. Da. Juče sam bio kod majora Sretovića. Da.
zauzao neku mansardu tavan, šta li je tamo na konjarniku? Mansarda mala, jedva veća od telefonske kabine u pošti kraj one naše kasarne. A vidi ovo tvoje, a? Koja pravi poligon. Pazi komocije, a? Pazi, imaš i više soba. Opa, etažno grejanje. Obožavam da slušam kako se voda razliva. Kako teče. Ona je tako čista. I tako meka. A ono mesto, mislim, mokri čvor. Vidite, mokri čvor. Ima, tu je večernica, pa ima tamo... Imaš i mokri čvor? Imam. Pa šta ćeš više, čoveč, a? A je... Au! Imaš i pristojan vidik. Malo je ugao nezgodan, znaš, zbog vrata. Ali vidik je pristojan. Slušaj, majoru Sretoviću ispred prozorčeta montirali svetleću reklamu. Coca-Cola. E, moš misliti da ti to... Coca-Cola, život je lep. Stalno. Trepne pred očima, ha? Danju i nekako, ali noću prilično napadno. Znaš, delovo mi je nekako utučeno. Imao sam utisak da ga to čini nekako... nekako dekoncentrisani. Kad sam odlazio, malo mi je falilo da mu uzmem i kajši prtle. Ti si pametno postupio, imaš zavesu. Možeš da biraš. Kad ćeš i šta da gledaš, je tako? O, lično naoružanje, a? Uvek spremno, to volim da vidim. Čist i podmazan pištolj. Trudim se, služimo narodu. Zastaniće. A da pređemo mi u kujinu, a? Nisam ti ja za primaću sobu, ja volim onako po narodski. Sedim u kujini. Oho! Ajfelova kula. E, da. Komplet. Svaka čast. Ajde, donosiš i ti čaše da nazdravim. Kako da ne, evo. Idem odmah. Dragi moj pukovnič, obradovali ste mi. Recite mi, kako ste mi? Ja? Kako ste mi vi? E, kako je supruga? Ma ja sam, što tu ima da se priča, ja letim ko sokol. Čas sam na severu, čas na jugu, od istoka na zapad, od zapada na istok. Nego država mi ostavila samo svečanu uniformu, razumeš? Ovo civilno malo steže, znaš. Ali trpim, hajde. Dobro mi došli, moj drž. Življi. Ma žena... žena mi je malo bolesna. Malo više. Osušilo je... osušilo je kukrančicu. Ma dobro, nećemo sad o tome. Ana, si ga sredio, skućio si se, vala. Da znaš da mi je drago što si se nekako skrasio. Pa, jeste, jeste, druže, pukovniče, jesam, samo ima... znate, ima mnogo, mnogo zvukova. Sad, gore bilo mnogo osjećanja, ovde mnogo zvukova. Jebi ga, Zastaniće, mora negde nešto da ima. Samo je u grobu tišina. Još je veća ako ti je grob u aleji velikana. Tamo niko i ne dolazi. Mimo državnih praznika. Sećaš se onog potporučnika Marinkova? A kako? Što je junački poginuo. E, slušaj. Niko ni srebrnom bojom za čunkove. Ajde. Da mu ispiše slovce na poču, pojače. Žena mu se za drugog udala. Deci oca je ne spominje. Sad na grobu ni buketić sveće da šušne. Ovde je mnogo bolje nego u grobu. A vidim, a? Motorizuješ se. A to unuk hoću da popravim bicikle za rođendan, pa izgubio sam... maticu, možda da bi glava. Govori koji promer! Vidim je onda na Bajlonovu pijacu, tamo ima jedan naš. Drži tezgu sa šrafovskom robom. Ma nemoj što tezgu. Centralni magacin armijske oblasti. Sve standard, sve pasuje, navoj na lozu naleže. Neko ovaj današnji bofluk, može i ovako, može i onako. Pukovniče, mnogo ćete mi učiniti to da bi bilo... Srstaniš, matica za biciklu, pa to je ništa da si mi tražio neki deo za podmornicu. To ne bi moglo tako urgent, mislim, moralo bi malo da se sačeka, jel? Matica za biciklu, ma to je ništa. Ma hvala vam, mnogo ćete mi učiniti. Ja, znate, ja ne izlazim baš mnogo. Zastaniče, dragi moj Andrija, ko je kome ovde dužnik? Ko je kome život spasao? Ko je na koga zalegao?
Ko je koga telom zaštitio? Kad je ona pozadinska budalčina pomešala sanduke. Pa su na združenoj taktičkoj vežbi jedinstvo Pasuljanske livade 89. Umjesto čoraka vojsci podelili pravu bojevu municiju. Kad je pripucalo brale, a? Poubijali smo se, ali stvarno je zistinski. Metak prsti uvo otkida grudi, rascvetava grudnu kost, mrvi. Ti si bio taj. Da nije bilo tebe, ne bi sad Smiljko Perušina leteo kao soko. Andrija, dragi moj, pa ti si mi život spasao. Ako treba, a sad. Završio sam. Šta to? Prvi tom Enciklopedije Jugoslavije. Ma što? Slušaj, čoveče, obrnjavio sam. Znaš ti koliko je tu grešaka bilo? Na ovome radim od kad sam u penziji. Slušaj, margine su uske, pa je rukopis sitan, da bi moglo sve da stane. Ali sam sve dodao što sam znao i dopisao. Da znaš, ima i nezgodnih stvari. Ima potpuno novog sagledavanja prošlosti. Narod će u budućnosti biti za bezek. Na, vidim, ovdje lepo piše, ne jedite govna lažovi. Tako je. Ima i takvih, da kažem, književnih mesta. Ali u svemu to je bio jako ozbiljan rad. Ovdje ih ima više mrtvih nego živih. Ne, to je samo zvaničan datum smrti. Neki ovdje od njih su se pravili da su živi iza života. A ovdje ispod ovoga ima nešto nečitko. Njemu sam pljunuo u lice. Ozbiljno? Da. Hteo sam nešto da dopišem, pa mi se učinilo nedovoljno. Imam da se napravila mrlja. Vidi, izbrisani gradovi, reke, planine. Ovo je najviše sa muka. Imao se onim mestima koje sam morao više puta da otpišem. Razumeš? Kako ih je zauzimala ova ili ona vojska. I onda se sve razmrljalo i onda sam ja prestao da precrtavam i podvlačim olovku. Da. Nego samo noktima. Da. Sa grebem. To je knjiga u kojoj se precrtava i podvlači noktima. Jer ja sam tebe hteo nešto da zamolim. Da. Da ti to lepo pročitaš. Dobro. I da mi kažeš svoje mišljenje. Ali onako, iskreno, kakav si ti uvek bio, poštenjačina. A ja, kad završim ostalih 7 tomova, da gledam nekako to da objavim. Naslov bi bio Enciklopedija Jugoslavije sa stručnim komentarima Smiljka Perušine. Pukovnika u penziji. A onda, zamisli, sleduje promocija. Sto za strven crvenom čojom, voditelj copće u mikrofon. Mehurići iz čaša sa kiselom vodom, samo pršću golicaju nos, a? A onda ti goveš. Bata Živojinović. Ako pristane, uzvišeno kazuje virane od lopke. Moja supruga se blago smehuje u prvom redu, ja značajno kliman glavom, osmatram ko je došao, pamtim ko nije. Ha, dogovoreno. Ti čitaš, a ja letim po maticu. Sakupljam erne instrumente i letim ko sok. Neka ga džebre k tebi. Zabranio mi doktor zbog pritiska. Hvala. Jedem samo susam. Izvini, Bajloni odavde beše gledano južno, a? Pa tako mu dođe nekako. Ne znam, orijentaciju mi remeti pritisak. Što je ovde sve nekako tako desno. Ako se malko nagnem na jednu stranu, već sam na istoku. Ako se kojim slučajem lečak nagnem na drugu stranu, već sam na zapadu. Majčino, neki put se baš zbunim. Dobro, znači, Bajloni, južno. Valjda. Letim. Ajde. Enciklopedija, uvod. U Enciklopediji Jugoslavije riječ je o prošlosti naše domovine i našeg jezika, o tragičnim lutanjima vlastite kulture i političke svijesti. Govori se o našoj sadašnjosti i budućnosti koju stvaramo po cijenu krvavih i sudbonosnih žrtava
vlastitom voljom da bismo pokolenjima obezbijedili. E, moj pukoviš. Obezbijedili. Obezbijedili. Deda, deda! O, mili, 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 dragi, dedin, dragi, dedin, dragi, dedin. A šta ti radiš ovdje? Otkud ti ovdje, čoveče? Nisi mi popravio bicikl. Ma, biće, biće, ali kada, pazi, nisi smeo dolaziti ovdje. Pazi, ako Valka sazna da si ovdje, biće povuci po tegli. Ti si rekao da umeš da čuvaš sve taj. Ja? Da čuvam taj? Pa ja sam vezista, čoveč. A vezista mora da bude čovek od poverenja. Evo, ajde, slobodno. Šta čuo, nije čuo. Evo, ajde, šapni mi nešto na ovo desno uvo. To baš neka velika tajna. Jeste. Šta da radim, šta da radim? Prsnuće mi glava od ove tvoje tajnetine. Čekaj, vidimo. Brr, brr, da vidim je li ostalo nešto. Hoću, hoću, hoću. Ništa. Šta sam ti rekao? Kao da mi ništa nisi rekao. Deda, hoće li se sutra biti gotovo? Nego šta će nego biti? Obećavaš? Punem se čašću i životom. Na tome radi cela armija. Cela armija? Pa dobro, zasa samo jedan moj drugar, pukovnik. On je ogroman čovjek, znaš koliki je, ko šifonjer. Kratki mu i rukavi i nogavice, on je moj drug. Ali baka Milana kaže da ti nemaš drugove i da si se sa svima posvađao. Ma nema. Dakle, nije. Nije tačno. Ili tačno? Ja svakog dana razgovaram sa cijelim svetom. Sa cijelim svetom. Ma, ajde. Nego, sad ćeš da čuješ, sad ćeš vidjeti, evo, kad uključimo. Sikju, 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 to ti je poziv, znaš, ovdje ti je poziv, sikju, sikju. Ima li koga, ima li koga? Znaš ono sad te sikju. RS, CXO2 plus L. To je moj broj, moj broj, naša vidjeti. E sad, sad talasi počinju da se bude, protežu se. Zemlju, teško im je da krenu, razumeš? Ali ako je vreme prohladno, bilo bi dobro da je vedu i malo prohladno, znaš to njima jako prija. Onda se oni razvijaju, onda buje, onda idu, talasaju se, talasaju, prenose glasove, prenose vesti, razumeš? E sad ćeš da čuješ. E, sikju, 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 ima li koga? Sliši se. Ništa se ne čuje, samo šuštanje. A to je zato što... Što je svet veliki, znaš, mali, svet je veliki. I zbog ovih vremenskih zona. Ma da, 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 razumeš? Recimo ovdje je sada dana tamo negdje, u nekoj zoni je mrak i on ne čuje. Spava, razumeš? Ajde, ništa ti ne brini o tome. Bicikli će biti gotov za rođendan, a ti ako naiđeš na kolmovanog, pa ti da čokoladicu, životinsko carstvo, i kaže ti da se vratiš, a ti nemoj, mili moj, nemoj. Nego vozi. Samo vozi, samo vozi. Aj sad. Pravac škola! Razumem, stariji čoveče prve klase u penziji! Trčećim korakom! Baš tražite đavola. Došla sam da sklopimo primirje. Malo smo se oboje zaneli, preterali, evo ja pravim prvi korak. Nema nikakvog primirja, nikakvog dogovora. Želim da vodimo... Ne izlazim. E, čekajte, šta ste rekli? Ne izlazite iz hodnika? Ne!
Pa to bi bila jedna stavka našeg ugovora. Kakvog ugovora? Pa ugovora o saradnji, odnosno pravno gledano o delu. Znate. Pa kakvom delu? Kako pa čekajte, saradnji? Dozvolite da objasnim, ajde, komšija Gavroviću. Stvar je u tome što lako možemo da pomirimo i moje i vaše interese. Ja napravim korak... Ni korak više. Vi napravite korak. Ne. Se kaže susret na obostrano zadovoljstvo. Sve to lepo stavimo na papir, oboje potpišemo, zavedemo u sudu. Razumete? Kako se, šta potpišemo? Pa hoću komšija Gavroviću da vas angažuje. Vi mene da angažuje? Tako je, komšija Gavroviću. Dozvolite, mali uvod, to je preambula. Vi znate, u naš grad dolazi sve više turista. Da. Takođe znate da ja imam agenciju. Naš slogan je uvek smo za osmeh ispred drugih. Svake nedelje dočekujem barem jednu grupu od 50 do 100 turista stranaca, jel? To je divan svet, verujte. Svuda su bili, pa bi i ovde da zavire. I šta žele da vide? Šta žele da vide? Pa uvek jedno to te isto. Kuću cveća, grob Josipa Broza Tita, onda hram Svetog Save, onda traže da neizostavno razgledaju ruševine generalštaba, pa da ih vodimo na Kalemegdan, uveče u neku kafanu gde se dobro jede, a neko bi usput i nešto pride. A nešto pride. Pa sa strane, razumete? Da. E pa treba im ponuditi još nešto. Fakultativno. Fakultativno. Da bome. Nešto dodatno, što se naravno dodatno i plaća, razumete? To je sad hit u svetu, najtraženije u turizmu. Zove se kontrolisana avantura. Dobro. Ovako, znači, posete ratnim zonama, černobilskom području, sirotinskim naseljima i sl. Destinacije. Dođeš kući, pa ti kod kuće sve izgleda lepše nego što je inače. E, treba im ponuditi još neki dodatni izlet, neki doživljeni. Kakav doživljeni? Pa nešto, razumete, neki izlet, kako bi vam rekla, komšija Gavroviću, želim da im pokažem vas. Vas, komšija Gavrović. Možemo to nazvati general Andrija Gavrović, govori. Ma ostaje, kakav general, ja sam zastavnik. Ma šta to ima veze, komšija Gavrović? Kao da oni umeju da razlikuju te naše zvezdice, liske i širove. General, to svuda zvuči moćno. Pa vi ste sigurno želeli da budete general. Nema oficira koji ne smatra da mu nisu osujetili karijeru i da ne zaslužuje barem čin više. Pa evo prilike, komšija Gavrović. Gospođo komšinice, da vam kažem nešto. Da? Dalji vaš opstanak je ovde, kod mene, vrlo rizičan. To, komšija Gavroviću, to je pravi ton. Reč rizik je ono što želim da ih prožme, da osete trnce, da se preznoje, da ih adrenalin drne, razumete? Evo zamislite, komšija Gavroviću, evo samo zamislite. Oni dolaze ovde, silaze niz stepenice, pod okriljem mraka, u vazduhu je atmosfera napetosti, straha. Vi ih dočekujete, onako u polumraku. Strogo ih dočekujete. Odsečno govorite. Ja obezbeđujem tumača, ne brinite. Pričate im nešto, znate ono. Treća, četvrta armija u Evropi, jezičak između istoka i zapada. Ratovi, bombardovanje, odgovornost. Ko je prvi počeo, kada i zašto. Izvedete im nešto. Ja im izvedem. Da bome neku, pa neku vojnu veštinu, neku priredbicu da imaju o čemu da pričaju kad dođu kući. Razumete? Da. 50 turista puta 10 evra, to vam je 500. A ako ih je 100, onda je to cela hiljadarka. Za samo sat posle, razumete? Plus prodaja suvenirčića. Ljupke, značkice, onda ova malena gipsana poprsja, pa onda zastavice, čaurice. To su njihovi trofeji. Znate šta, imam saradnika na Buvljoj pijaci, može tih trica da mi nabavi pumpika. Stoji! Stani! To! Ni reči više! To, komšija Gavroviću! Na levo krug i marš na polje! Rekao sam da tražite đavola, ne tražite vi đavola. Ti si sami đavo. Komšija Gavroviću.
A šta misliš, meni je lako, jel? Misliš da je meni lako? Misliš da sam se razvela? Da živim sama? Muž mi je ostao invalid u tom vašem, našem ratu. Invalid. Eno ga gore gleda me iz kolica. Samo me gleda. A niz bradu mu se sliva pljuvačka. Ti barem imaš ovu uniformu. Možeš da je slačiš i oblačiš do mile volje. A njemu je potrebna samo pižama. Jedino pižama i ništa više. I pelene za odrasle. U kupatilo sam morala da ga nosim. Zato sam i proširila stan da mogu da ga uvezem tamo. Da stavim odgovarajuću kadu. A potpis sina gospođe Spasenić nisam falsifikovala, poslala sam mu 100 evra. Toliko je koštalo, 100 evra. Plus bankarska provizija. I 50 evra sam dala Milićima sa trećeg sprata i dva puta po 10 evra. Ma 1000 prepravki sam morala da uradim. Morala sam i da ga pazim i da zarađujem. Nemam kada mislim šta je ljudski, a šta nije. Šta je đavolje, a šta Bože. Jeste, glumim. I znam da nisam dobra. Samo ličim na poslovnu ženu. Uvijek me nešto oda. Odaju me loše cipele. Jer ti nakit, jedna jedina boja viška, odaje me moj loš engleski. A šta? Nije engleski sve u životu. Idite. Molim vas, idite. Idite. Da vi razmislite, pa da ja dođem sutra. Gospođo, da. Vaš muž je ludak prve klase. Da sam na vašem mestu, ja ne bih pustila da to tek tako propada. Od ovoga možemo da živimo i vi i ja, da zgrnemo i svetsku slavu i pare. Evo, izvolite, ovdje vam sve piše, Predi Slavković. A, uprčkano, jaho.com. Pazite, nije kom, nego com i sve spojeno. Šta tražite vas dvoje ovdje? Šta hoćete? I vi neki, ne? Sporo da pravite sam. Ne, šta hoćete? Šta hoćete? Ovo je vojna ustanova, vojni objekat. Posete su od 15 časova. Idite napolje. Dobro. Sačekajte na kapi. Bićete pozvani. Ovo je vojni objekat. Poseta može. Ajde, šta je? Šta čutiš? Čekam da se vratiš sebi. Samo da završim ovaj posao. Pa. Hoćeš da zajedno potražimo tu maticu? Nećemo, sine. Ja sam maticu izgubio, dobro, ja ću da je tražim, a ti traži posao. Možda si zaboravio, ali ja sam po tvom nagovoru završio marksizam. A za profesore marksizma baš nešto i nema posla. Sad je drugo vreme, sad je bolje. Sad kada pitaju šta imam u škole, najbolje da kažem nemam ništa. Nema, zime, nije. Za pravdu, za istinu. Da. Nema drugo vreme, treće vreme. Uvijek je isto vreme. Da, pusti me sa svojim parolama i koračnicama, molim. Jednakost. Znaš kako se ja sjećam te jednakosti? Bio je slet. I učestvovao sam na sletu. Išlo se na stadion JNA. Da. Pred Tita.
pred starca u beloj uniformi, okruženog ljudima suncokretima. Imao sam tad, ne znam, 11 godina, ko sad mali. I devojčice, one su imale one gimnastičke trake, mahale onim trakama, pošto su predstavljale zvezde, kao kad zvezde proleću nebom. Da. A nama, dečacima, nama su dali cigle. Mi smo predstavljali radnike. I zidali sa punom ciglom, kao nešto gradili, gore, dole, gore, dole. I cigla je bila teška. I kako je sledska vežba odmicala, cigla sve teža. E sad, neki roditelji su svojim sinovima pravili ciglu od šper ploče i farbali je u crveno. Izgledala kao prava, samo nije bila puna. Nije bila od pečene zemlje. I njima je to bilo igra. A ti, sećaš se šta si mi rekao? Šta mi? Nemoj da ti tako nešto pada na pamet! Nema zabušavanja! Ima da zidaš sa punom ciglom, nisi ti neki element! Plakao sam, jesam. Eto, to je bila tvoja zemlja, to je bila jednakost. Starac u beloj uniformi i ljudi suncokreti. I deca koji od malih nogu uče kako da vara. Da, hvala ti, sine. Da, hvala ti. Mnogo ti hvala. Da, znaš kako se raspala? Kao u tvojoj vojsci. Isto! Čim dođeš u kasarnu na odsluženje, ukradu ti kapu. E sad, pravilo je da se ne žališ, nego da ti nekom drugom ukradeš, ovaj drugi trećem, treći četvrtom. Pa jednom je taj lanac morao da pukne. Hvala ti, sine, hvala ti. Hvala ti, oči si mi otvorio. Hvala ti. Molim te, samo se trgni malo. Ovako ništa ne postižeš, ništa. Verujem, samo nam pravi nove nevolje. Pa jeste, šta će reći? Stvarno, susedi reći će, evo ima stan gore, si išao u podrum dole, mislim, i navući ćeš bolesne. E, znaš koliko me briga šta će reći svet? A razboleti se neću, igake, služio sam ja na karauli. Ciča, zima, sneg, dežurstva. Tamo, minus 20 najavljuje proleće. Dobro, ajde s nama gore, molim. Ajde ti gore. Idi ti, Igor, hajde, idi, ne treba da imate samo jedno dete. Pa lepo, kaže, idi ti, gore, idi, sine, idi, sačekaj ženu. Sačekaj ženu da se vrati, budite malo sami, budite zajedno. Ne treba imate samo jedno dete. Kako može? Da, kako mogu. Šta kako mogu? Kako mogu da budem normalan, jel da? To je normalno što mu govorim. Nije normalno što se sam toga nije setio. Ne treba da imaju samo jedno dete. Zbog toga sam se između ostalog i povukao u ovaj rezervni položaj. Pa ako je zbog toga, mogli smo da izađemo u šetnju. Na korzo. Kao nekad, a? Pa što, ja se nisam lepo obukao? Ma ti si za mene uvek najlepša, mila moja. Jo, Andrija, šta ću da radim? Drago moje, drago. E, Milena, staj ovde, čekaj. Stani ovde, čekaj me ispred posla stičarnice Šara i da se nisi mrdnula, odmah se vraćam, pa ćemo da prošetamo. Pa šta se, opušta. O, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Dobroveče. A evo ga, profesor Stojanović vam predaje u gimnaziji geografiju i istoriju. Istoriju. Doktore Stojanoviću, a kako napreduje naša istorija? Ha? E, vidi ga moj komandir. A, Branković, apotekar ispred svoje apoteke. Dobroveče. Uvek, dobroveče. Dobroveče, gospod Branković, dobroveče. Da. Vidi kako bolje oni momci tamo kod spomenika. Gledaj, gledaj, oči će im ispasti. Nikako im ide u glavu kako sam uspeo da maznem ovakvu lepoticu. Iš, pa to je zato što si me voleo, ne samo želu. Ja, hvala ti, Andrija. Ali,
U Šariko Dragaš, jabuke su bile ušećerene, ucaklele i na šta piće. E, Milene, Milene, ne zanavetaj, mila moja, ne zanavetaj. Gde ja sad tebi da nađem ušećerenu jabuku, pa još sa šta piće? Pa dobro, dobro, hvala. E, hoćeš li, ajde da napravimo našu klupicu u parku, pa da malo posedimo. E, čekaj, a klupa je bila duž. Ja, opet to. A kakve to veze ima? Pa ti bi se uvek odmah priljubila uz mene, ajde. Pa ne misle da me teraš da crveni. Ja najviše sam voleo. Najviše sam voleo kad ti posrveniš. Oh, aj se sećaš kako sam ti rekla, si zapamtio. Nemoj da ti padne na pamet da me poljubiš, inače ti ne bi ni palo na pamet. Šta kazala? Pa to. Šta? To. Da me poljubiš, Andrija. Zostavniče! Pao. Matica! Aaaa! O, pardon, izvijem. Zostavniče, Zostavniče, kako ste? Šta ti vam se priča, ja letim ko soko. A, vidim, bit će bogato, a? Biće prase. Znate, ja čim vidim jabuku, ja vidim i glavu i ušu. I celo crcato do repića reš prepečeno prasence. A? Znači, bit će proslava kao u stara vremena. Kakva proslava? Pa, mislio sam za rođendan malom da siđete ovamo dole kod mene, pa da to proslavimo, znaš, pa vi posle kako hoćete, mislim, ono, torta, sve će se... Ovde. Da, napravio sam. Oprosti, Bože, Andrija, stvarno, znaš šta, čekam te ja gore, znaš, gore te čekam. Dobro. Ja uvek letim pa se izletim. Gde je? Nema, čovjek. Nema, Matice. Nema, sve sam prevrnuo, na 10 pijaca sam bio. Forsirao sam potez Bajloni, Kalenić, Bubljak u Zemunu. Podugo su prolazna zela u vecu, 100 tezgi, dobar dan, dobar dan. Sve sam pažljivo noniusom proverio. Ne proizvodi se više. Nema. Zato sam ja odmah zvao onog mog Zemu, iz ministarstva vojnog. Da. Sećaš se, zvali smo ga Trogus. Je li istovremeno umeo da sedi na 3 stolice? Neprevaziđena veština, a? Na 2 i nekako, a 3. To je veština dostojna ministarstva. Ja sam ga, more, tamo i zaposlio. Ministarstvo? A, slušaj. On mi je bio rezerva, znaš. Rekao sam ti da je moja žena ozbiljno bolesna. Tu će trebati neka posebna operacija, neko lečenje i... Njega sam čuvao u rezervi. A valja negde da imaš nekog svog. Čovečanstvo na tome počiva, a? Ja sam se lepo predstavio i Trogu se setio. Mislim, malo se iznenadio, ali setio se. Rekao sam mu, to je za mog druga koji mi je spasao život. To je Matica za bicikl unuka Andrije Gavrovića, to je državna stvar, i zastavnika prve klase i u pitanju je život. Život, baš život. I on mi je spustio slušalicu. Kako može, veza prekinula, dešava se to jako, veziste to. Ja sam ga ponovo zvao, znaš, javila se sekretarica. I onda se čula neka muzika kao u supermarketima, liftovima, znaš. I onda se ona opet javila i slatkim glasom pijuknula kako je on na sastanku. Ja se joj nisam dao, ja sam se letao kao soko, ja sam insistirao. I onda se ona ponovo javila i uplašenim glasom onako cijuknula i rekla da je više ne zovem. Je li on rekao, citirala je, on je rekao, ako se ikada javi neki Smiljko Perušina, kaži da nisam tu. I onda se opet čula muzika i... Da nije tu. Nije tu. A u stvari jeste. Pa jeste tu, ali nije. Razumeš? Znači, to je to. To je to. Ništa. Ništa. Nema Matice. Ma kakva Matica, ne mislim ja na Maticu. Mislio sam na vašu ženu, ta vaša rezerva. Da... Pogrešna procena, moj zastavniče. Pogrešna procena. Šta ćemo mi da radimo za Maticu? Ma kako, pustite, snaću se ja nekako za Maticu. Meni je najvažnije da vi meni dođete, mom unuku, na rođena, da se fino zategnete, ubrcokrišete. Da dođete, evo, pozivam vas na rođena, mom unuku. Hvala, Andrija, hvala. Pukovniče, knjiga vam je bukvalno fantastična.
Stvarno? Mnogo dobro, sve sam pročitao, sve. Znači, gledao sam da budem pošten. Jesam, jesam, i... Pa možda ja nisam toliko pametan, Andrija. Tako, ne, me... Možda sam rekao nešto preuranjeno, znaš. Možda je trebalo malo sačekati. Kakvi komentari. Ama sam pisao, čoveče, nisam sačekuša, pisao sam. Savršeno, sam, bukvalno savršeno. A jesi ti vidio ono što sam ja podlačio noktima, a? Nego šta sam... Nisam mogao sve ja rečima, nego... Ma sve. Nisi ti to ni vidio. Ma sve, sve od reči do reči. Hvala ti, Andrija. Odlična knjiga. Hvala ti, pa onda... Pa, do sutra. Pa, do sutra. Neka, samo izvolite. Neka je sa srećom, Andrija. Neka, hvala, hvala, pukovniče. Ej, Andrija, nemoj ja da sedim na čelo stola, ja ću nekako sa strane. Ma ne brinite o tome, nego da mi drmnemo po jednu doktorsku, šta velite? A, da, može. A za sto ne brinite, sto je i onako četvrtast. A, ništa dok ne izmerim, jebeš vlastito oko, varate. Svi smo kao isti, a? Pa posle ispadne sve kao zajedničko. Onda je ovo samo moje, a ovo samo naše. 100 km razlike, 200, 300 km razlike, a istorijski gledano sve je počelo od lake. Sad samo mernim instrumentima verujem i nigde bez njih ne ide. E, hajde, zote. Dobro, vi meni došli, druže, pukovniče. Andrija, molim te, čin, to je za zvanične situacije, a? Danas ime i prezime, to je dovoljno. Smiljko Perušina. Dobro mi došao, moj druže, Smiljko Perušina. Živi. A! A bicikl? Bicu gotovu. Popravio si bicikl? Da, ma da. Pa ja znaš da sam hteo da presvistem, čoveče, ja da ti ne nađem maticu, jao. Kako se snađe, a? Naši ljudi priskočili, pomogli. Vojnička samoinicijativa, pomoguće. Andrija, vidim jabuke, a? Ne, da, ima. Jer to znači da će biti ono sve do repića što sleduje. Pa sam, ne znam. Vidim i orahi, a? Ima. Neće valjda da budu i orasnice. Pa. Slušaj, a? Rakija, prasence, orasnice, to kad zalagajnem, nisam isti čovjek. E, da. Ali ne znam da li sve zbog pritiska. E, to ja ne znam. Ma nema veze, Andrija. To je, u stvari, nagoveštaj. A on nam govori da će jednoga dana to tu i da bude. Pa. A kad će da bude taj dan, to je manje važno, ne, tako? Da. Ja ovde vidim i prasi, orasnice, one koji ne vidi, taj neka zamisli. Ja sam optimista, tako? Ha? Ajde. Ajde. Živjeli domaćini. Živjeli. O, izvoli, si došao da poznam. Moj veliki prijatelj, Kukovek Smiljko, pričujem, moj sin. Moje poštovanje. E, kulicki si bio kad sam te poslednji put video. Porasto si. Ja. Čuo sam mnogo lepih stvari o tebi, sine. Znači, samo hrabro nastavi i samo napred. A gde napred? Pa gde god želiš. Četko, pa dobro, nije bilo. Dalje, sedi ti, sine, neka si ti meni došao. Neka si ti meni došao. A, gde je majka, snajka, ne znam, ma... Ne znam, ne znam, sve dobro, sam dobro, pokušao. Dobro, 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 ajde. Neko si ti, da nije. Popijemo. Imamo orahije ovo, a? Imamo sve. A samo kad zamisliš šta će jednog dana na ovom stolu da bude. Kako, da. Da, da. A maticu si pronašao. Pa, snašao sam se nekako. Jeste. Pukovnik završava enciklopediju. Stvarno? Da. A koju? Jugoslavije. Ma nemojte, molim vas. Zar to nije gotova i završena stvar? Ti si profesor marksizma? Po obrazovanju, da. Inače, tražim posao.
Sine, tako je sve i počelo. I prvi marksisti su tražili posao, pa su ga šta, na svoju sreću, našli. Zato samo hrabro nastavi, samo napred. Pa gde je napred, gde je šta? Ajde, dobro, gde je šta? Da ih popijemo po jedno. Ajde, da dremnemo, da dodaj, sine. Drži, tata. Ajde. Da drbnemo još po jednu. Dodaj, sine. Drži, tata. Hvala, ljudi. Naspide još po jednu. Drži, tata. Hvala, ljudi. A ne, ne. Hvala, pukovniče. Sili. Drži, tata. Evo. Duša, dedina, duša, dedina, mili moj, mili moj, mili moj, dragi moj. Hvala ti, Milena. Ne odvaraj mi se, Gavroviću, ne bi to mogla ponovo da podnese. Uvek se obradujem kad vas vidim. E, hvala, pukovniče, ja se obradujem kad me neko primeti, mada su sve reći. E, pa srećan ti rođendan. Srećan ti rođendan, sine. Neću da te učim za uši, da ti odmah na omale nogavice i rukavi, ko na primer meni. E, a sad, pa prva, prva, poni! E, pa kad deda nešto obeća, onda je to urađeno. Hvala, deda. Au, kakav je. Gde je Snajka? Pa ona radi, nego nešto mora i da radi. Pa i to što kažeš. Evo, ispekla sam kiflice. Dobro. O, pazi kiflice. Ajde. Carska gozba, vidi kiflice, stvarno. Ja moram da capnem jedno. Samo izvoli. Šta me briga za pritisak, više se uznemirim kad ih ovako samo gledam. Sedi, Milena, sedi, mila moja. Evo, ovde će Uroš, ovde će Mali, ja ću da stojim, ja sam domaćin, ja ću da stojim. Sad i mi, Perušine, malo da doprinesemo ovo svečanom porodičnom činu. Istina, ja sam hteo da mu kupim nešto drugo. Jedan mali komplet. Pumpu za bicikl, mačije oči, dukasi točkove, štipaljke za nogavice i najnoviju turističku kartu Republike Srbije. Ali meni moja žena kaže, Smiljko, kupi decetu štitnike za kolena i kacigu. Što ima veze, malo padne, odere kolena, tako. Pa vozi dalje, padne 2-3 puta na glavu, bar ta. Leti dalje ko soko. Ali meni moja žena kaže, citiram, Smiljko, nije mi dobro. I kup, evo ti si, izvoli. Hvala, pukom. Od nas, Perušine. Pako, pogledaj šta sam dobio. Kacigu plus štitnik. O, hvala, pukovniče, pozdravite suprugu. Hvala, Milena, hvala. Jel ste ga spremili, vidi kolike jabuke. Pa te kolike orasi. Plus kiflice. Znate, sviđa mi se što su bez susama. Koji mi se inače smučio. A vidi kako dišu, a? Kako ste uspeli da vam testo bude ovako buavo? Uzdisala sam dok sam ga mesila. Uzeo si mi najbolji stolnjak i ispletaka. Ja, ostavi sad stolnjak. Pokupit ću poslanje. Hvala ti, Mila, hvala ti što si došla. Hvala ti. Ne, udvaraj mi se, molim te. Rekla sam, ne bi podnela. A ipak si posrvenela. Volim, ja to je. A, ovo je sad vojna ustanova, zasebna, i za teba da ima pečat kao izraka vojna ustanova, je li tako? Odem ja do Ljube Pečatoresa da vam izviđam kad njemu na vratima opet stoji bolesan sam. Pitam njegovu ženu kako mi je moj drug Ljubče hoće da pretekne. Nažalost, hoće. I neko kaže, tamo u onoj barasi kod podvožnjaka bite karakter. Ne trezi se danima. Odem ja tamo iz podružnjaka, ono, neka baraka samo što se nije urušila, a gore iz data piše karakter, bite karakter, nađem Ljubčeta, a on onako olešer, ko majka. Je prepoznao me, je, i kaže,
Rej, ne mogu je sreo. Šta kaže? Što će reći, ja ne mogu više. Čudno ga snažilo. Nareže on pečat, razumeš? Međutim, sad svako menja kako mu se čepne. Dođe, sutra pečat ne vredi. Opet nareže pečat, opet ne vredi. Čovjek očar ne zna šta da radi. Šika tamo karakter, karakter. I čeka da se stvari radi, da se konačno vidi ko je ovde, ko, ko šta. Služe, je nevjerovatno, ljupče. Ej, ljudi! A da zapevamo makar jedno, a? Pa komšije valjda neće da se ljute, a? Sve zaljubi jedno mome od malečko do golemo. Se zaljubi vedno mome, of aman aman od malečko do golemo. Dojde vreme da ja zemam, a na moma se razbole. Divno pevate, pukovniče, božanski glas. Hvala, Milena, hvala. Znate, pevanje je u stvari stvar kontrole dijafragme i disajnih unutrašnjih organa uopšteno. Morate u pluća da zahvatite što više vazduha i onda la, da ga kontrolišete, razumete? Tata, mogu li sa biciklom napad? Pitaj baku. Pa ne bi trebalo da se prezna i prohladno je. Pa koji ćemo djavo bicikl ako ne može da ga vodi? Ja neću da se mešam. Tata, mogu li sa biciklom napad? Pitaj baku. Ne bi trebalo da se prezno i prohladno. A koji će mu đavo bicikl ako ne može da ga vozi? Ja neću da se mešam. Tata, mogu li sa biciklom napred? Pitaj baku. Ja lepo ti kažem. Pa ne bi trebalo da se prezno i prohladno. Ako ne može da ga vozi. Ja neću da se mešam. Tata, mogu li sa biciklom napred? Ajde, idi, ali ne skidaj štitnike i kacu. Dobro, dobro, dobro. A ako naiđe onaj kolmovani, razumeš, i dati čokoladicu, ono životinsko carstvo, i kaže ti da se vratiš kući. Nemoj, sine. Nemoj, čedo moj, nemoj. Samo vozi, vozi, sine. Vozi napred. Dobro. Idi samo napred. Vozi, miri, vozi. Eh? Vozi, miri. Pa vreme da se krene. A, doviđenja. Edo. Pozdravite suprugu i hvala. Hvala, Milena, hvala. Kiflice su bile... Ma kao duš. Pa, brašno treba da bude meko, znači. Doviđenja, prijatelj. Doviđenja, sine. I samo hrabro nastavi. I samo napred. Daj napred. Dobro, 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 dobro. De, hvala ti, Smiljko, druže. Hvala ti što si došao. Evo, nemoj da zaboraviš, molim te, svoje merne instrumente. Hvala, Skander, hvala. Duže, dolazim kad završim drugi tom. Nego nešto sam htio da te pitam. Ma nije da sam radoznao, znaš. Video sam i... Radio stanicu i tegle, šapku, pištolj, uniformu, sve po pravilu službe. Nego, šta držiš u ovolikoj kanti za mast? I još za katančeno? Mislim, izvini, ako je nešto intimno. Ne držim ništa. Ništa? Ništa. Pa vidiš, pukovnič, ovde ima puno svega. Pa rekao, ajde, valja se da negde ima i ništa. Ma nije da nije pametno, ne. Sliše, morat ću da dođem jednom prilikom da vidim to tvoje ništa. Dobro, ide bi ja. Ajde, sine, ostavi to. Ostavi to, Milena. Slušaj, ja... ne. Sačekaj malog pa ga povedi gore, dobro, znaš. Da. A ja ću pospremi. Ma še, ja ću pospremi. Ajde, ovdje. Pazi, hoću da peram belo, znaš, i možda i proste. Dobro, hoćeš li da nam napravim našu klupicu u parku pa da malo... Gde, Andrija, ovdje? Da. Ne. Evo.
Naš, gore te ja čekam. Milena. Molim. Ja imam još da završim jedan posao ovdje. Dobro, ja te čekam gore, Andrej. Čekam te. Good evening, ladies and gentlemen. Thank you. May I have your attention, please? Thank you. Her surname is Predislavković and my name is Danica. I will be your translator tonight. For those who don't understand, we have provided headphones and simultaneous translations. Gotovo? Jeste. Dakle, ovo je on. Zbog njega smo sišli čak dovde. Zastavnik prve klase 1A, Andrija Gavrović. Zastavnik prve klase je Andrija Gavrović. And that's him. We came down this far to see him. Andrija Gavrović, first class lieutenant of Yugoslav National Army, sergeant šef Lahetret. Moram da vam kažem da ste ovde došli na sobstvenu odgovornost. Mislim, situacija je pod kontrolom, ali znajte, došli ste na sobstvenu odgovornost. Ne brinite, sve je pod kontrolom. I just need to tell you that you came on your own responsibility. Situation is under control. Dobro, zastavnika možete da fotografišete, ali samo molim vas, bez blica, bez blica. Bez blica, Boliću, samo bez blica. Sežan, petet fotografije, me unsantelize le flash. Without flash, please! Evo ako, vidite. Uniforma, šapka, opasač, revolver, oficiri su dužili TZV Tetejac, sve pravo, sve iz onog doba. Tetejac, u Tetejac staje šest metaka. The uniform, the head, the pistol, on pjuša žele, pistole, desis kartuša. E sad, ovako, i sve ostalo je pravo. Nema laži, nema prevare. U dolasku ste mogli da vidite grejna tela, fotografije ljudi, šerpe za kuvanje pekmeza i ajvara. Pekmez je nešto kao džem, ali na kraju zapečeno sa kožicom. Znate. Ovo je ajvar. Da, dok ajvar, ajvar nije lako objasniti ukoliko niste probali. To je naš ovdašnji specijalitet. Nekada su se cele porodice okupljale u unutrašnjem dvorištu zgrade da kuvaju jeli taj džem i taj ajvar. Everything else is perfectly real here. Da, dobro. Pekmez is dobro. Some kind of dobro, jam. Dobro. And... dobro, dovoljno. Tamo su novine, znate, također iz onog doba. Sve složeno, dan za danom, godina za godinom. 50. 60. 70. Evo, tu imamo borbe i politike, imamo sve šta hoćete. Real newspaper. Vre žurnu de cette époque. E, tamo imamo značke i odlikovanja Andrije Gavrovića. Evo, ovo su značke, značke, ovo su odlikovanja, sad odlikovanja baš ništa naročito. Jedna medalja za hrabrost, samo spasao sam jednom čoveku život. Ha, zar je to malo? Decoration et baš, he saved one man's life and was awarded a medal for bravery. E, tamo imamo, pokažite sada, Andreja, imamo zahvalnicu. Evo, zahvalnica. Koja se dodeljivala dobrovoljnim davaocima krvi. Krv sam uvek rado davao, tu nikad nije bilo problema. Acknowledgement granted to
sou voluntary blood donor, že ne me svi že me pozele kršion, že deve donelo sam. Da, Andrija je da... da. Andrija je dao krv čak 96 puta. Rekli si mi da je to dovoljno za 3 čoveka. Gavrović donated his blood 96 times. Can you believe it? It's something to give blood for 3 people. E sada, ovde vidite imamo, imamo u ovom lavoru, imamo delove, Jugoslavije. A dana vas je iz Hrvatskove kake zunde, pa ti deks Jugoslavi? Da, da. Nije isključeno da ovde imamo i delove za tenk. Ama kakav tenk, Žeska, kakav tenk, Žeska, glavo, jeste li vi nekad u životu videli tenk? Evo ovde je Gavrovićeva lektira, memoari velikih vojskovođa, biografije, bitaka, monografije, bitaka. Gavrović book collection. To, da, to, da, da. A tamo, tamo vidite, u onoj tegli, imamo Eiffelovu kulu. Eiffelova kula trenutno u originalu, Eiffelova kula istina sad demontirana. Da, da, to je objašnjen, nikad objašnjen oblik čežnje. To je fel, it's not in use for a moment. Da, eto, vidite, njemu nije lako, mi svi vidimo, nije mu lako. Ali on, on peva. On... On zvižduće. On zvižduće. Nije mu lako, ali on zvižduće. Mogli ste da naučite nešto sa rečima. To uvek ostavlja utisak. A ne ovako. I drugi put da kažete da imate delove za tenku u lavoru. Šta se izmotavate tu i prenemažete? To je to. Šta je to tu? Po ugovoru. A sad ja hoću nešto da vam kažem. Ne, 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 ja imam nešto sada da vam kažem. Nemate vi ništa da kažete. Ne, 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 sad ću ja nešto da vam kažem. Ma nećemo da gnjavimo ove divne ljude, svi mi neko žurimo, po Bogu, Gavroviću, nemate šta da kažete. Ali ja imam šta da kažem. Čekajte. Nemoj da prevodiš sve u redu, idemo, hvala, pazite, pazite ovde. Ja hoću nešto da kažem. Čekajte, stanite, po ugovoru. Ja hoću nešto da vam... Let's go.